Farise. I Maldiva, Farise. Hajmo vam, vi. Gdje glavni? Aj polako. Hajde. Hajde polako. Ajde. Polako, polako, ajde polako. A vidite na ovoj strani, malo koji smrčak. Šta si rekao? Šta kažeš? Šta je sašao? Ja mislim smrčak. Te gledaj malo i malo te što. Ićemo gore na brdo skroz. Hajde da vidimo ovdje malo po kraju vode. Da vidimo ovdje imao što. Dobro sam još jedan istikova. Pješi prepade na brdo. Sad ćemo gore uz brdo uzeti. Vidiš gore ovo brdo. Gore sam našao šumsko pile jedno. Gljivo. Šta si rekao pile? Da, da. Našao pile? Da. Evo je. Je stigla? Gdje polako ovdje, stani. Smorio farce? E, nisam ja upao, ti si upao. A pitan se umorio, ti mene izda. Nisam ja. Hajde gore. Uj, koliko je brdo, majka. Hajde, ja se slažem. Hajde, hajde. U njemu ubijem. Hajde. Sad će se ti gore umrt. Uj. Jedva se uzišla. Ovo nisam vidio veće brdo nego ovo što imate. Evo, evo. Evo, list je počeo. Gledaj dole kuda smo prošli. Nemoj blizu tam. Gledaj mostić onaj dole. A? Gledaj mostić dole ovaj što smo prešli. Evo ga dole, skrug. A, vidim ga, vidiš. Vidiš. Vidim evo. Ga malo, po. Evo sad ga vidim. Evo. Vidim i vodu. Školko je brdo ovdje sad. Hajdemo gore, baterija prazna, skrug. Morat ćemo kasiti. Ako šta nađemo, snimit ćemo, nekako. Evo, tu su smrčci. Gledajte, znači prvi u 2020. godini.